Litvanija, rekli smo već, znači ponavljamo, 4 vrlo bitna, dobra, prava igrača, 6, 13, znači na bekovskim pozicijama i ovaj 12 i 11 na centarskim pozicijama. Sve ove ostale devojke, znači to su 4 ključna igrača oko kojih se sve vrti. To su devojke koje ako malo pustiš, bukvalno minimalno, ulaze u serije. Znači jako dobro mogu da uđu u serije, u neko samopouzdanje, šutom za 3 poena ili skokovima nekim i tako dalje, tako da je to nešto što ne sme da se dozvoli. Mi sada imamo sastanak opet vezano za te naše greške, ali nisu to... Evo, primer jedan. Znači, 14 poena smo primili, što smo poklonili Španiji. Znači, 14 poena pokloniti prvaku Evrope iz bonusa. Znači, penali, znači, to je nedopustivo. To je jednostavno nedopustivo. Znači, ne gledamo mi neke tamo greške, mislim, znači, gledamo ozbiljne greške sa kojima u četvrtfinalu mi nemamo šta da tražimo. Mi već od danas razmišljamo, naravno, o četvrtfinalu. Mi želimo da naša igra napreduje iz utakmice u utakmicu. Mi želimo da zadržimo kvalitetne stvari i, hajde da kažem, generalno dobru igru iz utakmice sa Španijom i da na taj način pristupimo toj utakmici protiv Litvanije. Ali isto tako, kažem, već danas počinjemo ozbiljno da razmišljamo o utakmici koja je dan D za srpsku košarku. Pa uđu u tu seriju. Pa evo, upravo je ono što smo malo pričali juče. Kad kažem da je dan D za srpsku košarku, evo daću ti lagano objašnjenje. Mislim na sve godine uloženog rada da bi se došlo do ovoga. Povezujem te greške i sve, budimo realni sa situacijom, opet ono juče, u kojoj se nalaze naše reprezentativke naspram košarkašica iz Turske, Francuske i Španije. Znači, gde igraju, na kom nivou evropskog takmičenja igraju, da li uopšte igraju u evropskom takmičenju, i verujem da dosta toga dolazi odatle. Mi ne možemo u mesec dana da ispravimo sve te stvari, zato moramo, zato sam strašno apelovala i ranije na taj psihološki moment, i to ti je sad posao selektora, razumeće me svaki selektor, ti dobijaš igrača na mesec dana i ti sad treba da ispraviš tamo greške iz Švedske, Francuske, Turske, njihovih liga, načini treniranja, rada i tako dalje. Svaka liga nosi nešto novo. Tako da to je jedan zaista težak posao. Zato moraš biti u glavi na maksimuma. Vrhunski stepen, stalno potenciram, odgovornost koju nosi reprezentacija, reprezentativac, i odgovoran si da bi onda mogao neke stvari koje, i te neke greške koje neki drugi ljudi imaju više vremena da reši, ili u klubu imaš više vremena da rešiš, da bukvalno primiš informaciju i reaguješ iste sekunde. Tako da mi, opet kažem, zašto je ta utakmica stvarno dan D, zašto je pristupamo tako i počinjemo već od danas pripremu za nju, zato što su to, vrlo dobro znamo koliko je, ali bukvalno nije fraza, krvavog rada uloženo sve ove godine sa svim mogućnostima, sa ne zaboravite gde smo bili pre 3 godine, ne zaboravite da, mislim, da Srbija jednostavno nije učestvovala toliko na tim evropskim prvenstvima, da mi smo sada ekipa koju svi žele da pobede u Evropi, protiv koje i jedna Španija, po rečima i mog kolege, znači, iskreno strahuje što se mogli videti juče na utakmici, priprema tu utakmicu kao utakmicu života. Tako da, budimo realni, sagledajmo realno stvari, napredujmo je u utakmici sa Litvanijom, skoncentrišemo se na ono što smo sami sebi pod broj jedan postavili kao neki cilj, budimo tim i pokušajmo da ostvarimo taj rezultat koji je toliko važan za Srbiju. Opet kažem, znači mislim da to nije nemoguće, mislim da ako iskoristimo utakmicu protiv Litvanije na pravi način, prvo zbog mesta koje ona donosi,
ali najviše da ja osetim da sam zadovoljna s tom utakmicom, da sam videla napredak u odnosu na Španiju, da sam videla da se više ne poklanjaju lopte ili ne poklanjaju poeni protivniku. Kada on ne može sam da iskreira, e onda mu mi damo slobodna bacanja, mislim, što je stvarno potpuna nebuloza, apsurd. E sad, da li možeš to da daš, postaviti sebi pitanje, da li možeš to da daš jednoj Turskoj, jednoj Francuskoj, možda, koje nas čekaju tamo dalje. Mislim, jednostavno, stvari su tako proste.